U ovom videu ću vam ispričati svoje prvo iskustvo sa crkvom Svete Petke. Bog vas blagoslovio. Ali prvo da se zahvalim dragoj Svetoj Petki i da se pomolim za svoju porodicu, svoje najmilije i za sebe, a i za vas, dragi gledalci i slušalci. Nek je večna slava i hvala dragoj Svetoj Petki na pomoći. Sveta Petko, Božija svetiteljko, moli Boga za nas. Udostojila si se gledanja lica Božja kao čedo našeg naroda. Slavna Petko, svetiteljko, primamo slobodu tebi govoriti, srodnici našoj, i tebe moli za spasenje duša naših. Slava si i pohvala Beogradu, gde čudotvorna voda tvoja privlači mnoge kao negde vitezde i daje slepima vid, uzetima zdravlje, malakselima snagu i svima bodrost i radost. Hristova device, naša pomoćnice, da se kroz tebe proslavi Bogu Trojici našeg veka. Amin. A svima koji je slave, sretna slava vam bila. Bog vam pomogao. U to vreme živela sam u Beogradu. I od mnogih kolega, prijatelja i poznanika čula sam o tome kako je dobro ići u crkvu Svete Petke, jer ta velika zaštita pomaže ljudima, pogotovo ženama i majkama. Ja sam nažalost odrasla u komunističkoj porodici i nisam znala puno o veri. Bilo je to u vreme 90-ih, kriza je bila svugde. Ja sam upravo ostala bez posla i nisam znala kako dalje. U tom trenutku dok sam gledala na račune koji su bili na stolu i u skoro prazan novčanik, razmišljala sam šta radim, hajde da probam. Ako je već tako da je pomogla mnogim ljudima, šta mogu da izgubim, da probam. I tako sam se spremila i krenula ka crkvi Svete Petke. Kada sam stigla u crkvu, gledala sam druge ljude kako se ponašaju i šta rade, pa sam probala da i ja tako radim. I onda sam došla do velike ikone Svete Petke i onda sam joj jednostavno mislima ispričala sve što mi se dešava i zamolila je da mi pomogne. Posle crkve odlučila sam da prošetam malo po Kalemegdanu. Naletela sam na jednog mog starog prijatelja, koga sigurno nisam videla jedno 2-3 godine. Bio je to simpatičan Crnogorac, 30 godina, u skupom odelu, sa prelepim satom na ruci. Zaustavio me i pitao, mala, šta radiš, gde si, šta ima novo? I malo po malo u razgovoru pričala sam mu kako sam loše, kako sam ostala bez posla, kako sam upravo bila u crkvi i tražila pomoć. On se tad blago nasmešio i rekao, pa naravno, i evo, srela si mene. I istog momenta izvadio je svoj novčanik koji je bio pun novca, uzeo veliki deo novca i stavio ga u moju ruku. Rekao, mala, zadrži i kad god ti bude šta trebalo, samo se javi i naravno, veruj u Boga i idi u crkvu. To pomaže, veruj mi. Čuda su moguća, zar ne? Veruješ u to, znam da veruješ. U prvom momentu bila sam iznenađena, iako sam znala da je on takav i zapravo da tako nešto mogu i da očekujem od njega. Uvijek je bio dobar prema meni i gledao me kao mlađu sestru. I tako, još uvek u šoku, zahvalila sam mu se lepo i krenula nazad kući. Sada sam imala dovoljno novca da preživim dok ne nađem novi posao. I to je bilo moje prvo iskustvo sa crkvom Svete Petke. Ako vam se ovaj video dopao, molim vas preplatite se jer mi je to velika podrška. Hvala vam.